Kako si upoznao Stanley Kubricka? Stanley Kubricka sam upoznao na snimanju. On je, kao što je sav bio čudan i čudestven, tako on ništa nije imao sa prijemima, prijemnim ovim... Castinga, glumce, ništa. To su sve za njega radili, ali on dobiva sve tejpove. On odabire. Oni snimaju, na primer, ja sam, moj agent je dobio poziv da ovoga, za jednu ulogu u tom filmu da napravim audiciju. Ja sam napravio, onda je dobio poziv i rekao je da li sad za ovu drugu ulogu da napravi, veću. Onda sam i to napravio i onda sam dobio ulogu. I prvi put smo se sreli na snimanju i kako dok smo stiskali ruku jedan drugom, on mene pita me, kaže, znate li vi ko je bio Pirc? Ja kažem, mislite, vas je Pirc? On kaže, da. Ja go znam. Veliki slovenski šahista. On kaže, da. Počnite. Rekao, što da počnem? Pa počnite potez, kaže. Da igramo na slijepo, ne? A ja se sjetim tog trenutka i rekao, ne, na vas je da počnete. On kaže, zašto? Pa rekao, Mitija Pirc, Vasija Pirc je bio poznat kao defender, kao ovaj... Pircova odbrana, to je ušlo u istoriju šaha. Toga je oborilo s nogu, jako mi je kreditirao to. Tako smo se upoznali. Ali bio je čudestan, čudestan je bio. Perfekcionista, ali toliko dubok. Užasno me podsjećao na Živojina Pavlovića. Užasno, s nekom ozbiljnošću, s nekim mirom i nekom mudrošću unutarnjom. Kako je bilo tvoje druženje sa Tom Cruise-om i Nicole Kidman, koji su bili glavni junaci tog filma? Super smo se družili. Baš smo se dobro družili.